Dobro jutro kolege ribolovci, ljubitelji prirode. Već dugo vremena razmišljam i komentarišem sa kolegama koliko je šaranski ribolov i ribolov uopšte postao ozbiljna industrija i sve skuplji sport. Koliko se sve promenilo od perioda kada vam je za pecanje trebala motka, najlon i udica, pa do današnjeg dana. Vrlo često vam se za istu namenu nudi veliki broj različitih proizvoda gde čovjek može da se totalno izgubi i da ne bude u mogućnosti da dobere pravi proizvod za sebe. Zbog toga sam rešio na osnovu svog iskustva i na osnovu nekog svog mišljenja da snimim video o nekom mom izboru šaranskog pribora gde ću, kažem, na osnovu svog mišljenja i iskustva iznati prednosti i lošije strane proizvoda koje koristim, tako da vam neko može koristiti u odabiru određenih proizvoda. U komentarima možete navesti vaše iskustva i eventualno neki stav zašto je neki proizvod dobar ili zašto ga ne bi trebalo uzeti. Ostanite sa nama do kraja videa, mislim da će biti zanimljivo i ukoliko već niste, zapratite naš kanal. Prvo od čega bih krenuo su naravno štapovi i 99% štapova na našem tržištu se svode na 3,60 i 3,90 metara. I moj glas odmah ide štapovima od 3,60 metara. I osim što možete dobaciti duže par metara, ne vidim nijednu prednost štapova 3,90 metara. Štapovi od 3,60 metara su lakši, lakše je s njima raditi, manipulisati, lakši su za transport, tako da definitivno se odlučujem za njih. Što se libraže tiče, one idu od 2,5 do 3,75 libri. U zavisnosti od kvaliteta i karbona od koga je štap napravljen, najviše se koriste 3 do 3,5 libre. I pecao sam i na 3, 3,25 i 3,5 libre i definitivno se odlučujem za 3,25 libri, jer sa tim štapovima može isto daleko da se zabaci ukoliko želite, a nemerljivo je bolji osjećaj na ribi kada imate nudici. Tako da sam ja odabrao štapove Nash X-Series 3,60 metara i 3,25 libri, koji su u nekom pristupačnom cenovnom rangu, a zaista su fenomenalni i sjajni i po kvalitetu mogu da se porede slobodno sa štapovima koji su u duplo skupljem cenovnom rangu. I kao što sam predvideo, prvu ribu ima deki nepunih sat vremena nakon što smo zabacili. Ok, ja zabacim pred vas. Zakovala je na 30 metara. Ne. Eto, kažu osmica loša pozicija, ali dobar ribolovac i na lošoj poziciji lovi. Bravo deki, se zna na šta je? Skopex. Skopex, bravo doktore. Bez ništa. Ajde, idemo ti otvorim redu. I još jednom. Beki ima ribu, Johnny je asistent, ja sam kamerman. Evo ga. Vreme mu je. Bravo Dejane. Idemo Beki, 3 boda. Šta? Boga mi ima 14. Sljedeća stavka bila bi mašinica i tu se odmah postavlja pitanje bait runner ili bez bait runnera. Ja svoj glas dajem mašinicama sa bait runnerom i jednostavno navikao sam na njih. Mnogo mi je jednostavnije da otkočim bait. U 95% slučajeva prednju kočnicu ne moram da diram, uvijek je podešena da riba može da izvuče. Retko kad je pomeram, priliku udarca ribe ne moram da preklapam i da stežem kočnicu. Tako da moj glas apsolutno ide mašinama sa bait runnerom. Što se tiče veličine, ja nisam ljubitelj velikih mašinica, tako da i medium bait runner odlično završava posao i iz tog razloga sam odabrao Shimano medium bait runner XTA veličini 5500. E sad, neke kolege pričaju da su te mašine sklonije kvarovima zbog složenosti samog mehanizma, međutim, ja apsolutno nisam ni čuo da je neko imao problem. Sa druge strane, dugo sam koristio mašinicu iz Lidla sa bait runnerom koja je plaćena 2000 i 1700 dinara, jedna od njih je čak bila sat vremena u vodi i radi kao sat bez ikakvog problema, tako da moj glas definitivno ide za mašinu srednje veličine sa bait runnerom.
Kad već govorimo o rod podovima, ovdje mi je stigao iz Engleske novi naš rod pod za tri štapa. To je ovaj mali minijaturni rod podić. Košta je 65 funti, što je negde oko 80 evra. I eto da damo šansu da vidimo kako će se pokazati i ti mali rod podovi. Evo, upakovan je bukvalno u pakovanje veličine tastature za računar. Sad ćemo ga raspakovati i da vidimo kako će se pokazati. Nakon samo par minuta mališa rod pod je montiran. Nije bog zna koliko čvrst i stabilan, ali dobro. Sad ćemo ga testirati. Definitivno prednost dajem većim, robusnijim rod podovima kao što do sada koristim Carp Pro Grizzly. Prednosti su mu što ne moram da se saginjem dole da podignem štap. Čvršći je, sigurnije, stabilniji. Mnogo je lakše ukoliko morate provlačiti štapove sa tim većim rod podovima, dok je prednost ovog mališa svakako kompaktnost i praktično stane u pernicu. Dakle, za transport je mnogo lakše. O, Johnny. Samo polako. Ako se diže odmah gore, to je amur, da znaš. Ako ide odmah gore. Zalutao je još jedan. Ovaj desno je veliki, kao zemlja. Ha? A možda je stvarno... Aj, nećemo da ništa. Gde mi je ovaj moj na ljubce? Kiki, brate. Na kiki, na kiki. Na kiki bonbon. Evo, ovo... Ovako je bio ono prošli put. Ne može na... Ja ne mogu da ga privučem, a ne može ni onda ode dalje. Pat pozicija. Ovdje. Ne! Otkače se. Otkače se. Sljedeća stavka su rakete za hranjenje lovnog mesta i tu zaista imamo široku ponudu na našem tržištu, ali nekako najviše se koriste domaći dot i engleski spod. E sad, obe rakete imaju prednosti i mane, a sad ćemo da ih navedemo. Jedna i druga imaju zaista dobru aerodinamiku, jako lepo lete. Prednosti dota su što možete puniti jednom rukom, ne treba vam lopatica. Ukoliko vam se desi da vam se pokida struna, ova raketa neće potonuti, dok prednosti engleskog spomba su veći kapacitet, dakle sa jednakim brojem zabačaja možete baciti više hrane. Ova raketa se jako retko ne otvori, dok se dot meni bar mnogo češće dešavalo da se ne otvori. I moj glas definitivno ide spombu upravo iz razloga što sa jednakim brojem zabačaja bacit ću više hrane. Beli luk. A, beli luk. Umočeni beli luk. I duća posle dva dana. Ja. Ovo, bravo, lično. Evo ti ga, deki. Doni, imaš ga. Bravo. Bravo, Dušan. I najzad tri boda. Kako će te kupo ovo? Ajde, lično. Otkačeno su nas. Bravo. Znaš te došao, Duću, kaže nam? Imani kukuruz, i osmica, udica i bijeli luk. Ko je napravio parfem? Je napravio Johnny, domaća proizvodnja. Ćao, Duću. Ode, drugare. Lepota. Znate kako? Johnny. Bravo. Evo ga, Duća, još jednom u akciji ušao u seriju. Mur. Tačno po onim udarcima si vidio ovdje. Eto, Dućo, brate, ali ti se ispunila želja u razoru. Evo taj smešak, zadovoljno. Sad ću da ga izvučem i čapaš ga. Osjetio me malo. Pak. Poklopi ga gore, to. Bravo, Dejane. Bravo, momci, Dućo.
Uvijek, pa mi mali, brate, uopšte. Brate, milu. A Murko ide nazad. Kako, pedo, u razredu. Što se indikatora tiče, tu je tek široka ponuda i kreću se cenovnom rangu od 50 do preko 1000 evra. Tu samo mogu da kažem da treba uzeti indikatore sa bazom, jer praktični aspekt je u pitanju. Možete da odete do kolege, do susedne pozicije, da dobijete informaciju kada je riba udarila na vašem štapu, dok ste bez baze vezani za svoju poziciju. Zatim dolazimo do hengera ili swingera. Moj glas ide swingerima, upravo zbog praktičnih razloga. Dosta su stabilniji, pogotovo kada je vetar, ne pomeraju se, ne aktiviraju zvuk indikatora, dok sa hengerima postoji mogućnost da ih vetar pomera, da aktiviraju zvuk indikatora i kada nemate ribu. Obzirom da trenutno koristim mali naš rod pod, prinuđen sam da koristim hengere, da im dam šansu, ali svakako moj glas ide swingerima. Nije dobra, gdje je rana? Jeste, daj. Znaš na što je došlo? Na što? Na Machado ananas. Šta ćeš da... Oj, ajde da uzmi slika onda. Teki, ajde ti slika da se ja nema. Pa zašto ga ja snimam? Može. Može. A Johnny ne može mi krčeve nogama. Koliko ima? Koliko ima? Koliko ima? Ovdje imamo jednog 18,19. Dođeš mi Coca-Cola iza ovog. 17 kilo. Znači 17 kilo. Ananas je postao signal ribi. Ćao, druže, kakav torpedo. To. Duća zvani double run. Prvo nisam bacio kameru u vodu. E, 30, super, da vam apor, da vaš. Ne trebam, ja nekako ništa radim. To me ne zna. Double run. Malačo? Ovoće, gdje je? Malo nekad, nekako. Gdje je? Ti? Ja sam. Ima 15 kila. Oslobađa, Lučo. Bravo, unci. Zatim dolazimo do stavke meredova, gde imamo meredove sa čvrstom konstrukcijom glave i one klasične V šaranske meredove. Opet, obe vrste meredova imaju prednosti i mane. Meredo sa čvrstom konstrukcijom glave je mnogo lakši za manipulisanje, pogotovo kad ste sami na poziciji da prihvatite ribu, dok je klasičan V šaranski meredov manji gabarita i mnogo je lakši za transport kada se spakuje. Tako da moj glas ide meredovu sa čvrstom konstrukcijom glave. Evo da zagrijemo sulj pa. Da se nešto i pojede. To. Deki? Gotov mi je, deki mi se zgoreo. I evo je pasulj. Kraljevska trpeza. Pasulj. Grašak. Ali će neko pivo se popije. Prijatno, momci. Hvala, izvolite. Polako. Otlipo ga onda. Otlipo sam ga. Te onda hraniliš? Nema, sad je tek ušao u hranu. Ušao u hranu. Ja sam proklizao. Ja sam sinoć pao i još sada sam pao vrh. Viš, čekaj, što je dobro. Gle slik, gle. Pa tu je, malo.
Tamo je delo već. Eto kaže. Opa, umorio si se valjda više. Idu dobro. Samo ga polako privlači, da, ajde dečko, vreme je. Vreme je. Bravo, momci, jeste. Bravo, Dejane. Ja mi bre imaju i ovdje kuki. Lebacki krvavi poljubi. Ovo je teško. Ovo je, brat, ima 20 kilo. Vidi, ne znam, neće da prognoziram, ali ima spomačinu. Ovo je mnogo teško. Ja, pa neki kaže... Ćao. Ćao, care. Uš. Kurbo, 22 kg. Bravo, Dušo. Polako, nemoj da upadne s telefon. Nema veze. I opet, kao što biva, ženi. Skoro se nema skio. Mislim se nešto ne igra. Ćao, druže. Uf, kakva lepra. Jezero Čepel, pozicija broj 7. Zaista čudesno jezero. Može da se desi dan ili dva bez ikakve aktivnosti i onda pojednom da proradi riba. Evo, danas smo imali 10 komada sigurno. Sjajno pecanje, krupna, borbena riba, zdrava riba, prelepa čista voda i fenomenalno pecanje. A da čujemo sada Dućine utiske. Duća je bio taj koji je dva dana bio bez bipa. Evo, onda je danas nam ušla riba u hranu i preokrenula se situacija. Imali smo nekih 7-10 riba, sve 20 kila skoro. Ja sam napravio rekord 22 kile. Od očenika do vaskrsenja. Raspoloženje je poraslo. Naravno, domaćini fenomenalni. Priroda, ambijent fenomenalni. Riba borbena, zdrava. Sve u svemu prelepo. To je to. Ukoliko niste, još jednom zapratite kanal Nova Rent. I vidimo se nekom sledećom prilikom na vodi. Pozdrav i bistro. Pozdrav.